ako nezvaničnog saznanja da je Agencija za privatizaciju s ciljem okončanja procesa restrukturiranja u 1. maju AD predložila prodaju imovine iz stečaja, još 10. decembra 2014. godine Savez samostalnog sindikata opštine Pirot i lokalna samuprava poslali su pismo Ministarstvu privrede, odnosno ministru Sertiću, sa zahtevom za promenu modela privatizacije. I lokalna samouprava i Savez samostalnih sindikata smatraju da je ovaj predlog agencije neprihvatljiv, pre svega iz nekoliko razloga. Prvi i osnovni razlog jer postoje nekoliko zainteresovanih investitora. I drugo, što je po nama takođe bitno, da AD 1. maj u postupku restrukturiranja zadnjih godina, tačnije 2013. i 2014. nije koristio subvencije poput preduzeća koja su u postupku restrukturiranja. Dalje, mi smatramo da prodaja imovine 1. maja iz stečaja na neki način neće dovesti do upošljavanja i sumnjamo da je to pravi model za oživljavanje privrede opštine Pirot. Pismom se zahteva da se za privatizaciju 1. maja AD izabere model prodaje imovine. Nažalost, i nakon više od mesec dana nema odgovora iz ministarstva. Zvaničnih informacija još uvek nemamo. Za nas to ništa nije iznenađenje, jer ako samo kažem da se i zakon o privatizaciji ne poštuje, da je bilo objavljen javni poziv za prikupljanje pisma o zainteresovanosti, da su svi rokovi probiveni, jer je po zakonu o privatizaciji Ministarstvo privrede trebalo u roku za 45 dana od dana objavljivanja javnog poziva da donese odluku o modelima i metodama privatizacije. Tako da pitanje je da li će ministar Sertić i odgovoriti na ovaj naš zahtev. Pismo je 10.12. poslato nakon konsultacija sa VD direktorom 1. maja AD Zoranom Živkovićem. Smatra se da je model prodaje imovine najbolji jer ima zainteresovanih investitora. Prema nezvaničnim informacijama, Slobodna zona želi proizvodne pogone, lokalna samuprava hotel stadion, a ima investitora koji su zainteresovani za trikotažu.